Predavanje Maje Volk izazvalo je veliku pažnju stanovnika Podgorice. Ona je, kako kaže, željela da inspiriše sve posjetioce da hrabije krenu da mijenjaju loše navike. Volk, koja je dramaturg, fado muzičarka, voditeljka, književnica, tvrdi da je uspjela da se izbori sa najopakijom bolešću zahvaljujući načinu ishrane bazirano isključivo na sirovim namirnicama. Vi možete mnogo toga u neznanju da radite, pa i da sebi naudite, ali ako steknete znanje, a nastavite po starom, onda ste budala, nemam šta drugo da kažem. Tako da je sticanje znanja jako bitno da se proširi i što mogu više argumenata da dam, jer je puno predrasuda, puno gluposti kola okolo, naokolo, koje zapravo i lansirano vrlo pretenciozno od strane industrije hrane da bi sprečilo ljude da idu u ovu prirodnu ishranu, a da što više konzumiraju industrijske proizvode. Znate, saznanje da je prošle godine, recimo u Srbiji, pojedeno 20.000 tona mesnog otpada je zastrašujuće. Znači, ljudi zatvaraju oči i misle da je ovo isto kao pre 100 godina. Nije. Znači, prosto moraju onda da se promene, jer da je isto ne bi bili toliko bolesni. A svedoci smo da je sada gotovo svaki treći stanovnik bolestan. Kako kaže Maja Volk, organizmu je potrebno oko sedmicu dana da se adaptira na ishranu koju čini isključivo sirove namirnice. Organizam luči već klasičnu količinu želudačne kiseline očekujući lošu hranu, a stiže dobra hrana koja ne treba mnogo, onda ostane višak, pa taj višak malo muči, pa ima gasova, pa ima gastritisa, pa ima tu. I to sve treba izdržati 5, 6, 7 dana. Ja nisam ni jedan dan imala te gobe, ali znam ko je imao, sve zavisi koliko je otrovan. Znači, neko ko je bio puno na lekovima, ko je stalno jeo meso, mleko, mlečne proizvode, bio non stop na prženom, kuvanom, pečenom, taj će imati više tegoba. I organizam se naravno adaptira u roku od najviše 7 dana i onda tek kreću dobre, odmah idu rezultati. Posle 7 dana se sve prvo vidi na koži, posle 2 nedelje na kosi, posle 3 nedelje je krvna slika. Sve vreme vam je energija u fulu, niste pospani, ne spava vam se, možete da funkcionišete, niste gladni, to ljude najviše zaprepasti da nisu gladni. Nisu gladni zato što je ova hrana iskoristljiva. Sve se iskoristi, a gladni su na lošoj hrani, jer stalno moraju, stalno se organizam muči, rve sa tom hranom i normalno troši se i gladanje. Ovaj način ishrane dostupan je svima, pa i građanima sa prosječnim mjesečnim primanjima. To je budućnost, znate, ova hrana, ja od kad sam na ovoj hrani, moj recimo račun za struju je duplo manji, nemate rerne, nemate kuvanja, pečenja, deterđente više ne kupujem, zato što se ova hrana ne lepi za zidove, svega ja nemam tiganje, nemam šerpe, nemam lonce, ne gubim vreme kuvajući, ne gubim vreme perući sve to, a pošto hrana kad se skuva izgubi vodu i izgubi svoje soli, ona se sprčka. I onda je jedete u većim količinama. Znate, jedna kuvana šargarepa ne može da nahrani nikoga. Jedna rendana sirova šargarepa je divna, velika salata, mogu i dvoje da je jedu. Prema tome, ovo se jede manja količina hrane koja duže traje i manje količine uopšte. Znate, jedna šnicla od oraha je maleska, ne može da bude ovolika, tako da je mnogo jaka. Tako da se tu dobija uštede i recimo pa u pola cene u odnosu na industrijsku hranu. Za sve posjetioce bio organizovan i mini koncert, a Volk ističe da je muzika njena velika ljubav i terapija. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier et puis je filme. Muzikoterapija je deo onoga što ja radim, pogotovo ovaj put oko sveta koji vrlo rado izvodim, gde možete da putujete, a da ne date ni jedan euro za kartu. I negde ta kombinacija priče, to je dramaturgija, zdravlja i muzike je došla do toga da ja danas živim ono što radim, da više nema razlike između privatnog i poslovnog, i onda je to harmonija kompletna. Na kraju, Maja poručuje svim ljudima koji se suočavaju sa dijagnozom kancera da nema neizlječivih bolesti, već samo neizlječivih pacijenata. A njoj je u tome mnogo pomogao Nutribullet.